Ljudi, ja sam Viktor, dobrodošli u novi klip. Kao što možete počitati iz naslova ovog videa, radimo... Znači, ljudi, zašto nije bilo klipova mjesec dana? Mjesec dana nije bilo klipova. Znači, ovako, ljudi, evo sad da vam kažem sve. Ovdje su mi knjige, znači, evo, kao što vidite, tu. Približava se kraj godine, svi znate, mora da se uči. Sad, zašto je pred kraj, ima dosta kontrolnih, moramo da učimo. Zato, to je prvi razlog zato što nisam snimao klipe. Evo, obećavam, kad bude bio sad kraj školske godine, mnogo ću posvetiti i snimat ću i bit će mnogo bolji klipovi, obećavam. Druga stvar, bio sam s drugarima na Adi, znači svašta, bio sam s drugarima na Adi, zaboravio sam snimam. Bilo bi mrsko, lepo smo se proveli itd. Ljudi, bilo mi je mrsko da snimam i... Stalno zaboravim da snimam i ne znam šta da snimam, tako da... sljedeća stvar je... Da, mislim da znate šta je. Osim što me jako mrzi da snimam klipove, nisam znao šta da snimam. Uskoro će biti bolji klipovi. Evo, rekao sam, obećavam, uskoro će biti bolji klipovi. Ovako, ljudi, druga stvar što se tiče zašto nije bilo klipova mjesec dana, imao sam dosta obaveza i nisam mogao da stignem da snimam klipove. Znači, eto, nadam se da mi opraštate, nije bilo dugo klipova, izaći će ovaj klip, snimam danas moj dan u školi. Evo još jedna stvar. Ljudi, ovako, ja kad imam dosta ideja da snimim klipove, ja uzmem i snimim 10 klipova u danu, 10 videa u danu i to mi stoji na kameri. Prebacim na komp, editujem sve, stoji mi u telefonu. I onda ja tako izbacujem jedan po jedan. I ja sam slučajno izbrisao te klipove, tako da mi nije ostao ni jedan. Tako da, eto, to je jedan razlog. Nadam se da se ne ljutite, uskoro će biti bolji klipovi, izlazit će na vrijeme. Ne znam. Pišite vi u komentare ideje i ko napiše hashtag Viktor, Viktor je najjači, dobija pozdrav u sljedećem klipu. Tako da, ljudi, ne znam, eto, ljudi, imam mnogo prosto i od sad će početi bolji klipovi, obećavam, tako da to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio, obavezno bacite like, share i subscribe na moj kanal. Znači, obavezno idemo na 250 subscribera, imamo 210 sad, ne, 208, tako oko 210, 208, 210, nemojte da me ispravljate u komentarima, tako da idemo na 250 pa na 300, mi se vidimo u sljedećem klipu, ćao!